Pa mislim da se krije dalja nelegalna gradnja i da pojedini stanovi koji su već ogradili taj deo Beograda, ogradili su pogled sa Kalemegdana na Savu i Dunav, da njima sad smetaju mirisi tih životinja i oni kako bi mogli po što većoj ceni da prodaju te stanove, nije im dovoljno 3, nego traže 4, 5, 6 hiljada evra po kvadratu, da im sad smeta zoološki vrt. Mislim da je to glavni razlog. Protiv sam, maksimalno sam protiv toga. Mi taj zoološki vrt imamo pre svega zahvaljujući pokojnom Vuku Bojoviću, koji se čovek decenijama trudio da od ničega napravi da to tako izgleda i to je zaista je prelep. Mada su oni uspeli u zadnje vreme da smanji broj životinji i da to ne izgleda tako. Mislim, igrom slučaja znam, pošto sin voli, obožava zoološki vrt, mislim da je to sramota da se to prebacuje. Ali to nije jedini problem u Beogradu, imate probleme i s ovim što hoće ovo, kako se zove ovo za stare vozove, što je pored Beograda na vodi, hoće da daju 52 miliona evra da renoviraju dve zgrade da okreće. Pazite, 52 miliona evra, pa imate sada sa pešačkom stazom, isto su u pitanju milioni evra, znači to je stadion, znači svaka, pogotovo, ja ne znam šta je to, ali pogotovo u poslednjih 6 meseci do godinu dana, kao da je zadnje vreme došlo, kao da sve moraju sada da ukradu, jer očigledno je da to ne radi iz nekih drugih razloga, znači neke očigledne stvari koje se sada događaju. Protiv sam toga, kao što sam protiv bacanja para na glupe projekte, kako bi Beograd na vodi izgledao što bolje, ili to naselje, kako se zove, da li K blok, ili tako nešto.